Pola sale. Neka. Zašto ne podnosiš Anu Spasojević? Ujela ga jako. A nije me ujela ona. Tiše. Ma nije da ja nju ne podnosim, nego... Nego nije... ti više. Pa ono, zato... Koju? Tara rekla, da. Rekla je, kako ti tako mlada žena si tako zlobna, sve da vidiš, sve da ispiraš usta, da sve ovo... Pa zato smo je zvali. I zbog toga samo što sve rašomoniše, sve da vidi, što mi lažno onda padala u nesvest i tako te stvari, foliranje, ništa lično... Dobro, nije jedina padala svakako. Ne, ne kažem, ali pričamo o njoj sad, ona je trenutno tema. Samo zbog toga, ovako lično nemam baš ništa protiv nje, ali to neko ponašanje i to... Pa da, mi smo okej. Okay. Generalno ja nju ne mrzim, ne mrzim nikoga u suštini, ali mi njeno ponašanje to nikako ne odgovara. Eto, Milena, ako je to... Ana! Pa evo, evo, da li neki drugi problem ima između vas dvoje? Evo, evo, misli Marko isto. Matora, Tara! Ne možu svi da budu ludi, jedino onu pravu. Definitivno. Nadrkana! Da. Čekaj, Miljane. Konfliktna! Da, Džangrizava je dobro. Zem, Miljane. Evo, gledaj, Miljane, ceo sto to misli. Ole, no, novi za muženje. Evo, Ana! Miljane, ceo sto to misli. Kaže, ceo sto to misli. Imaju pravo na svoje mišljenje. Jesi imala neki problem drugi sa njim, da te muva možda pa nisi stela? Ma bre, ne zanima me šta priča Luk, stvarno. Ali stvarno me ne zanima. Okej, okay, ako on to ne zanima, priča, znači nije ti ni stalo. On kad se napis priča jednu priču, kad je treza drugu, stvarno me ne zanima šta će Ale Cvetković. Tiše, idemo dalje. Pitanje sledeće za Viktoriju. Ne ložim se na povređivanje. Taman ostavi Luksu. Samo da kažem, sledeći put to mi tatu tako uzme na bilo koji Dol, pusti tatu sad, ovo doba. Jebaću mu od do. Znači, ja vas ne vređam na taj način. Bude li ko pokušao? Još jednom. Pa sad im daješ. Još jednom, ne, još jednom. Dida Pera, umro. Umro, ma, ajde, pusti sad, rekla da imaš informaciju. Ona mi je rekla, Milane, da me tata silo. A jebat ću joj mater, kogod bude krenuo. Koja sad? Nemena. Bro. Jo, samo još jednom. Ne mešam se ja to. Samo još jednom. Okej, pitanje za Viktoriju. Ljudi, ja mogu da pročitam pitanje? Da li se kaješ što si sama pričala da želiš od muškarca isključivo samo seks, pa te sada Marko me doživljava ozbiljno, a ti patiš zbog toga? Dobro. Pa da. Kako su te stigle tvoje reči? Da. Čak i bila urnica ću ga... Pa to ni... Ona i da jeste to što je pričala. Ne mogu će... Greba će na kapiju. Ja ne mogu da se... Pa da, sad je... Tiše! Sad je obrnuta situacija, sad... Sačekajte, ljudi! Pa da, kajem se što sam sebe... Što sam uopšte predstavila to tako. Kajem se i zbog nekih stvari što sam ovde rekla o sebi. Kajem se za dosta stvari. Eto, sad me sve nekako stiglo. Nije da ja patim za tim, ja sam svesna da ja sam Marku na neki način draga, da on ima neku emociju, ali da to nije voljenje ili tako nešto. Ne znam šta bih rekla, stvarno. Ljudi, je li ti neprijatno? Pa jeste mi neprijatno. Zato što vidiš da čovjek mora triput da meri kad o takvim stvarima pa jeste, da, priča o svom životu, šta ćeš izneti, šta nećeš i nikad ne smiješ ništa tvrdiš. Naravno, ovde su mnogi ulazili pa tvrdili. Šta bude, bit će. Da. Ne možeš ništa u životu tvrdiš, pa ne znam sad... Pa ne, da je ostalo, da je ostalo samo na kombinaciji... Da nećeš Da je ostalo samo na kombinaciji, verovatno ja ne bih došla do ovog stadijuma, ali s obzirom da smo posle ušli u odnos... Nekaj, čekaj. I eto, vuklo se, očito sam ja ta koja sad ide na kapiju, što jeste tako... Za drugari tiše! Ali ne njegovom krivicom, nego svojom, naravno, eto, to moram da se ogradim. Smatram da ja sam stvarno, eto, moram da se nadovežem na eto, neke priče od pre par dana, ja stvarno nisam bila za stolom i tako dalje. I nisam u nekim trenucima bila uz njega. Ja sam sa Markom zato što stvarno meni on prija i ja njega, ja sam stvarno zaljubljena. I sve što god imam s tim, to stvarno imam iz srca i nije nikakvo prisiljavanje. Kakve su vaše teme o ljubavi? O čemu vi pričate najčešće? Pa pričamo, ja ga stalno preispitujem o toj zaljubljenosti, o svemu tome. I to vam je sva
Pa sve. Nije. Šta ćemo posle toga? Šta ćemo posle toga, šta ćemo... Koji ćemo se biznisom baviti to. Da. Dobro, ti si rekao, ti si spavala, da jedna čeka da živi za to da oni Zola dođu u diskoteku i da ribe kaže noga Marku. Da, znam ja za to. Pa eto... Da, pa i one se okrene, ono sede Đedović i Matora u separeo, kao, a, jao kao... Da. Đedović, kao, a ništa. A dobro, ja njega razumem, on dečko ima planove. Milane, ja kažem, ja ne znam kako bi prebrodila ovaj period ovde u vezi, a kamo li sad da razmišljam, naravno da se dotičeš i te teme, ali eto, smatram, ja sam čula tu priču za njega i za Zolu, meni je stvarno drago zbog toga, stvarno je tako. Pa ne znam šta god to radili napolju. Ja sam primetila im, eto, tu su bila neka dobacivanja da mene u tom nekim njegovim temama nema. Ima tu dosta stvari koje, eto, zbog tih navoda njegovih, iz njegove priče i tako dalje, meni baca sumnju da on ne doživljava mene kao ja njega. I jebi ga, šta je tu je sad, eto, ali samo sam htjela da ogradim što se te situacije tiče i tog navođenja po kući. Ne spava on sa mnom na silu, niti bilo šta, nego kad to je obostrana potreba, ne smatram da... Da je tek tako pogazio reči svog oca, eto, čisto za bez veze, zato što mu se tako diglo ili ne znam ja što ima ovdje još uvek slobodnih devojaka. Na kraju krajeva bi ostao u odnosu sa Aleks. Ne smatram da je sa mnom samo zbog seksa, ali isto tako i ne smatram da je to osjećanje koje ja imam prema njemu isto toliko koliko ima on prema meni, da su to dve različite stvari, ali jebi ga šta je tu, vidjet ćemo. Da li ne treba ni svoj mozak da opterećeš sada? Pa ne opterećujem, ali naravno Milane da ima sumnji. Kao što kad bi sad ceo sto ustao i pričao nešto za mene, isto bi njega to kopkalo, isto tako i mene kopkalo. Na kraju krajeva ja i on najbolje znamo, eto, ja sam u suzbijenom nekom izdanju rekla šta imam. Tako da smatram i da ne treba toliko da se polemiše o našem odnosu i tako dalje. Treba svako da gleda sebe i svoj život. Jel mu veruješ, Viki? Veruješ u šta? Viki u njoj. Jel mu veruješ? Inače, jel mu veruješ? Pa verujemo, ali ne toliko. Ne 100%. Ne 100%. Okej, pa to je normalno, pa ne možeš verovati. Ja sam reći majici. Ma žena ko žena uvijek polu vjeruje, polu sumnju. Pa dobro, naravno da mu ne vjerujem ni za ulaske i za tako dalje. To su normalno. Isto tako ima i on pravo da meni ne vjeruje posle onog što sam ja uradila. Na kraju ja sam sve i zajebala. Da one žurke nije bilo i onim sredinom možda ne bi došlo ni do toga. Svega, eto, ja smatram da sam delimično ja kriva, ali za osjećanja da su ista nisu, to sam 100% ubeđena. Nisi kriva što si kao... Vatra živa. Da. Vatra živa. To je razlika. Možda kažeš, ona je vatra mrtva. Pa ne, Milane, ako pričamo o poverenju, i on je isto, ne treba da ima poverenje u mene kao ni ja u njega. Ali ja smatram da sam ja isto naučila dovoljno ono što je trebalo. E sad jebi ga. Ne znam, eto, on neka kažu šta ima. Nemam pojma. Ne znam, Milane, ja sam... Ali eto, samo sam htjela da raščistim oko tih stvari. Da ja se sad ovdje ne bih kad nisam tu ili tako dalje, znači to važi za sve. Ja i Marko šta god da imamo sa obe strane. Ja sam s Markom zato što sam stvarno zaljubljena. Dobro, okreneš se i tamo i vamo. Ne, zato što sam stvarno zaljubljena i smatram da ne treba da dobije takve epitete, da on spava sa mnom na silu i tako dalje. Ma naravno, ljudi moji, to je budalaština. Stvarno je tako. I naravno... Ne, ona. Okej, dobro, ali imam ja to u sebi, ja nekad nešto kažem pogrešno ili... Ne, nije bilo na silu, nego da ti iskoristila, to su više... Ona je to tako prestala, pozicionirala finjaka kao... Dobro, ali ja ne želim, Milane, zaslušaj me, ja ne želim da stvarno što se toga tiče da ispada tu, da je on sa mnom na silu, da sam ja jadnica neka, ne, to su obostrane, samo što sam ja upala u nekom svoj trans. Smatram da smo oboje u tom odnosu je želimo. E sad jebi ga, ako ćemo oko osjećanja, ja ne znam koliko koga ovdje voli, to je, ne znam, ne pojmemo da se tome priče. Slaži? Ma i ja. Ima Milan ovom pesmu za našu, evo, ja bih zamolila Stefana Karića ko hoće u petak tu pesmu da mi pusti. Koja nije, utipala. Molim te, kaži koja je to pesma. Ne znam o čemu žena priča. Zna, sjetit ću se ja posle. MC Stojan, ali je stvarno dobra pesma, nešto nas radi hemija, ne znam, ajde kaži sad. Ja rekao nisam kresao 6 mjeseci, onda se shvatim. Ne znam, to je naša pesma, inače to sam danas za stolom, sad.
saznala da nas radi hemije i tako to dalje. Ne znam. Ajde, kaži kako se zove. Mislite i bit će to... Reći ću ti ja. Karić ovdje jedino je može da ispunjava muzičke želje. Samo muzičke želje. Da. Pa dobro, ja sam i muzičku želju. Jedin bez trube. Jedin može biti očima. Bez trube. Sam sa sobom u ogledalu. Si dobar mali. Šta ima? Pa to čisto da ne zaboravim neki stvar. Hvala vam za drugari. Bili ste divni.